Pojava balerine Marinike Tepić izazvala zgražavanje u Lučanima i Ivanjici. Rešenost stanovnika Lučana i Ivanjice da bojkotuju balerinu Mariniku Tepić rezultirala je njenim novim izlivima mržnje, neistinama i neuspelim pokušajem ove prevrtljivice da se ulizuje minornoj opoziciji. Bez efekta. Niko je neće. Čak ni oni samilosni koji su joj samo par sekundi posle ukazane šanse okretali leđa. Zatvorena vrata, čuđenje koje se ogledalo u pogledima i odbijanje komunikacije građana sa Tepićkom, posle prvih njenih rečenica, još jedan je dokaz da njena nasilna antisrpska politika ne prolazi kod poštenog sveta. Ne vole domaćini oni koji stranke i supružnike menjaju kao čarape. Ne vole one koji zlim provokacijama i agresijom pokušavaju da skrenu pažnju na sebe. Nakaradnost njeni pokušaja da namerno izazove sukobe dočekani su sa šalom i osmehom. Čak joj je Bili Vulović, vlasnik hotela Park u Ivanjici, u kojem je sa upaljenom kamerom napadala goste i slikala im automobile, ispratio ljubazno uz molbu da više ne dolazi, jer niko sa tako vidljivom mržnjom u očima nigde u Srbiji nije dobrodošao. U Vojvodini gde imala priliku da se pokaže kao vlast, gde je decu delila na našu i njihovu, gde je kršila zakone kako bi svojim stranačkim polenima delila novac šakom i kapom, gde joj na zakazane skupove dođe 3,5 osobe, o njoj sve znaju. Sada to znaju i u drugim delovima naše zemlje. Narod se ne može prevariti, a ona se u Lučanima i Ivanjici prikazala u pravom svetlu. Gledaju je ljudi i pitaju se kakvi đavoli nju gone, čemu tolika frustracija. Promenila je sve male stranke koje su se jedva nakanile da je prime, menjala je partnere, sponzore, sama je sebe porazila kao novinar-prepisivač, baletska karijera je kraća od zimskog dana, mrzi sve što je uspešno, uvrede su joj najveći deo skromnog vokabulara. Šta li je to što je uvek čini nezadovoljnom, pitaju se u Lučanima i Ivanjici. Izgleda postoje osobe kojima pomoći nema. To je verovatno slučaj i sa Marinikom. Svako društvo, bilo političko ili ne, ponižavala je agresivnim porivom da dominira uprko sviđenom stepenu inteligencije. Kod nekih je to i trajalo izvesno vreme, možda zbog loše strukture organizacija, zbog broja članova koji se na prste mogu izbrojati ili nečega intimnog, ličnog. Ti muškarci znaju zašto, a mi nećemo da nagađamo. Ono što svi vide jeste činjenica da kada god ostane sama, sebe naziva samostalnom, a ne ostavljenom. I niko je neće. Nigde. Ni u Vojvodini, ni u Lučanima, ni u Ivanjici. Neće narod ništa da ima sa takvima.